Dakle, Niki, čuvalo se do posljednje trenutka da se izrađenje specijalnog gošća ove večeri, kako je bilo to utjeci i odnosno kako ste potiče druženje sa Mijekom? Kako ste se upoznali, zvučili, kako ste pozvala? Pa znamo se nas dve odavno, mislim sa početka naših karijera negde. Pozvala me pre, da kažem, nekog vremena i rado sam se odazvala njenom pozivu. Kakvi su utisci? Fantastični, mislim, kakvi mogu da budu? Milica je jedna od, slobodno mogu da kažem, najvatrenijih i najenergičnijih žena na našoj estradi. Videli smo da ste odlično. Tako da, s njom, nekako kad god se nađete pored nje, ona nosi svojom energijom. Videli smo da ste odličan duo, da li to otvara možda neke nove mogućnosti za neki duet, saradnju? Pa zašto da ne, ako se pojavi takva pesma, kada su dueti u pitanju, uvek je nekako najvažnija pesma, a onda spoj. A da smo dobar spoj, verujem da jesmo. Ali nekako svi kažu da je novosadska publika najzahtevnija, svi koji su nastupali ovde na Spensu i inače u Novom Sadu, da li je to tako? Stvarno, ja baš nemam taj utisak koji skoro sam bila kad je izašao album i u klubu Paradizu ovde i baš mi je bilo fantastično, tako da ne bih se zložila sa time. Kad će doći vreme za tvoje velike koncerte? Ti imaš puno albume za sebe, mislim, već je dosta hitova. Jesi ti onako spremna da ideš malo... Jesam, jeste, kao htela sam da kažem, jeste. Da li sam spremna? Pa još malo, sigurno će biti koncerata. Ne ove godine, ali možda ostavit će već, možemo pričamo o tome. Da li će da biti kao specijalni voz u tom koncertu? Zašto da ne? Ali dajte pustiti mene da imam neko iznenađenje. Šta su ti rekli? Svakako, ovaj solistički koncert, pored pesama koje ja već verujem da imam, i albuma, i hitova, zahteva jednu ogromnu pripremu što se tiče kondicije, plesa, scenografije i dosta vremena koje ja u ovom trenutku do sada nisam imala da odvojim za to, ali naravno da će biti prilike. A šta čekaš, ili imaš sad vremena da kreneš u pripremu za koncert? Pa, nije, šta čekam. Čekala sam da imam dovoljno albuma i da bude pravi trenutak. Takođe, moje drugo dete je još uvek malo, tako da nisam imala jednostavno godinu dana da se posvetim samo tome. Ali deca rastu, hvala Bogu, tako da biće i vremena. Deca slušaju mamu ili ne? Naravno da slušaju. Tvoje pesme ili mako tebe? Mene kao mamu, moje pesme ne slušaju. A šta kaže mama Vesna za Milicu i za njen uspeh? Je li voli ona da sluša? Ima neku pesmu? Moja mama podržava i voli sve jake žene, a Milica je jedna izuzetno jaka žena. Da li voli najviše viski mama Vesna ili promenila muzički? Muzički ukus i dalje voli najviše viski. Šta ste rekli Vesna i Relja pred večerašnji nastup? Srećno. Srećno. Relja će se uskoro naći na sceni sa Marijom Šarifović i pevaći njenu pesmu. Šta misliš da li će se on snaći po ulazi? Ja sam toliko uzbuđena zbog tog nastupa, na kome nažalost neću prisustvovati jer imam nastup u Cirihu. Ali mogu da vam samo kažem da sam čula jednu probu njegovu i da jedva čekam da se to desi. Stvarno biće spektakl. Mislim, definitivno da, definitivno da. I mislim da je to onako jedna super stvar i za njega i za našu muziku generalno, što će se desiti sledeće. Čućete definitivno dosta iznenađenja. Sa kime biste bili voljeli da se uslovno rečeno sukobite na sceni? Pa mogu i da vam dam predlog. Ja ne volim poređivanja, to znate i sami, ali mislim da bi bilo spektakularno da vidite meni i moju mamu na toj bini. Znaš, kad ćete to stvariti? Možda sledeće... Ne znam, pitajte Red Bull, evo, predložite im sledeće godine. Da. Tako je. Pa mislim da je važno da ljudi jednostavno eksperimentišu sa muzikom. Ceca je vrlo, šta da kažem za Cecu, Ceca je vrlo muzikalna, mislim da odlično može da pliva u svakom žanru, zato što kad je neko talentovan, kad neko ima glas, kad neko ima stas, mislim da je sve dozvoljeno. Kao i Vojaž, on je talentovan da napravi pesmu i za sebe, i za Cecu, i za koga god. Tako da, jednostavno, oni su za sve i to je potpuno legit. Ti si neko koja je pre 10 godina prva počela sa rap muzikom i ženskim izvođačima od nas, sa Nikolijom, sa prvim pesom i tako dalje. To tada, ko nije, čao zdravo, da, naravno. I nekako tada nije
nije bilo razumevanja za tu vrstu muzike i nalazile se na razne osude, komentare i tako dalje. Danas je to nekako postalo normalno i svaki drugi pevač od bilo kojeg žanra ima nešto reći. Ili neku saradnju, ili pokušava manje uspešno, više uspešno. Kako ti gledaš se na to? A, drago mi je što je, da kažem, i modernija muzika dostigla veliki uspeh i mogu slobodno da kažem da je sad onako moderna muzika negde može da parira folku i meni to lično odgovara. Naravno, mi smo, ovo je Balkan i uvek će biti prisutan folk i ja u svojim pesmama volim da šaram žanrovski i da dodem neke primese folka, ali definitivno se i trap i rap i pop dosta uzdika u prethodnih 10 godina. Odlučio se da sve bio će život skroz one savršenjavnosti, dobro ti idu svema tome. Zbog čega je ta takva odluka? Postoji neki poseban razlog ili... Pa zato što mislim da je to formula za srećni i privatan život i mislim da je tako lepše čuvati privatnost samo za sebe. I ne mislim samo javne ličnosti i generalno i ljudi koji nisu javne ličnosti ne mora baš komšija da zna sve o vama. Mislim, i o vašem partneru, i o vašem detetu. Da li si to shvatila na Vesninom primjeru ili ti se samo rekla? Pa, misliš da li sam shvatila na sebi? Da. Sigurno je bilo momenata u mom odrastanju kada mi nisu prijale kamere. Definitivno je bilo toga i moguće je da je to uticalo na moju odluku, ali donosim odluke, kako bih rekla, više kao roditelj nego kao dete. Kako si podnosila napis od tvoje mame? Si čitala to? Je bilo teško, mislim, ono, bilo je svega. Bilo je svega. Pa da, u nekom momentu oguglate, ali kad ste dete, kao ne možete da imate potpuno razumevanja za to, ali opet manje su ti naslovi meni bili, da kažem, čudni koliko su me bolili naslovi o meni, jer ja se nisam bavila javnim poslom, a Boga mi je bila jedna ovako velika hrpa žute štampe. Čuvala mama te isečke o sebi, te ne postane? Naravno da ne. Ne, ne, ne. Da li ti je odlazak u Grčku olakšao možda sve to, da negde prekineš da to pratiš i sve i da se onako blokiraš? Jeste, sigurno i dan danas mi olakšava kad želim da se isključim, ja odem. Mislim, prija ponekad, pogotovo što sam ja sam bila na naslovnoj strani sa 15 dana, morate to da razumete, i ja nikad nisam imala moment kada nisam bila javna ličnost i onda ja za drugo ne znam i prije mi ponekad kad odemo Brelje i ja na odmor negde i kao niko vas ne zna. A je li sve to ostalo neke posledice možda na tebe? Ne vidite da jeste. kad smo kod naslovnice, kako sada gledaš na svoj Playboy? To je bilo nešto onako baš boom u tog momenta. Kako sada gledaš kao mama, kao prosto priznata umetnica na taj period? Da, nikad nisam imala Playboy, neki drugi časopis je bio, bio je neki časopis u pitanju, pa gledam kao mladost, ludost, nešto ekstravagantno. Što mislim, kako bih rekla, sve u svrhu umetnosti. Tako da kada je umetnost u pitanju, umetnost ne poznaje granice i meni je to sasvim okej. Okay. Mislim, ja sam trenutno... Ovaj album imao jedan koncept, to ne znači da sledeći neće imati neki drugi, a to ne znači da za 10 godina možda album se ne bude zvao Playboy ako mi daju prava i bude u tom nekom maniru, naravno svrha da bude umetnost, tako da sve je dozvoljeno. Koliko ti znači da odeš sad recimo malo na Bukulju, da se odbegneš od svega, u Atinu i prosto da budeš malo dalje od te medijske pažnje, paparaca i svega onoga što je svakodnevni život. Vidite, vi znate da ja na paparace mnogo ne obraćam pažnju. To možete da vidite jer svaki put kada su me uhvatili paparaci, ja mislim da gore izdanje ne postoji na našoj estradi. To na moje ćube, široke majice, pantalone, tako da ja se stvarno ne opterećujem na dnevnom nivou što se toga tiče. Ja volim da ne nosim šminku, ali bukvalno nikad. Volim da kažem, ja se našminkam samo kada me plate. Relja je rekao da to jako čudno zvuči i da malo preformulišem, ali to je samo dokaz koliko ja ovaj privatno stvarno ne volim da se šminkam. A ste platili sad? Ovo je ljubav. Ovo je ljubav večeras. Kako su planili za naredni period, za leto, puno nastupa? Puno nastupa. Ja uvijek nađem mjesto za odmor. Deca i ja uvijek nađemo mjesto, tako da ja spajam nekako dobro i korisno. Ima puno nastupa,
nemam vremena da uđem u studio sada kada je leto, ali zato kada se završi letnja turneja, definitivno se vraćam nazad u studio. Imam još jedno iznenađenje, pardon, za vas, to jest koje ne mogu da vam otkrijem, ali da, možete da očekujete još jednu saradnju. U pitanju je reper, ja ću biti gost na njegovoj pesmi, tako da u julu će biti još jedan projekat od mene. Nikola, je posle pesme si popila i malo viskija. Kako si sad sa alkoholom? Ili voliš da piješ ili pred nastup? Ili izlaziš i siđeš da izlaziš ili voliš i dalje da popiješ ili si to potpuno izbacila? Znate kao kad su izlazi u pitanju, mene kad drugarice zovu ajmo u klub, ajmo da izađemo, ja kažem to je kao kada bi recimo drugarice mi radi u banci. To je kao kada bi tebe neko pozvao i rekao ti ajde dođi u banku danas. Ili u subotu, na primjer. Tako da meni izlazi nisu baš zanimljivi, ali volim ručkove večere i tako neke laganije priče. Što se tiče alkohola, mislim, ponekad pre nekog nastupa nazdravim, da. Svakako ne alkohola litar. Ne alkohola litar. Mislim da je do godina, moram da vam priznam, da posle 30. nekako hangover se jako teško, mislim, bar ga ja teško podnosim, tako da ja preko dve čaše fizički ne mogu. Mislim, stvarno mi ne prija i volim da lepo izgledam, a onda kad pijete puno alkohola ili čak kad jedete ili nešto, malo oteknete, a meni se to ne dopada, tako da vodim računa. To što bih ti ispričala svoje najgore iskustvo kad si bila napila jednom prilikom, koje je bilo tvoje najgore iskustvo, pamtiš? Pa hvala Bogu, najgore iskustvo se ne pamte. Ona je zapamtila. Znači, nije dovoljno loše. Mora se potrudi još malo. Da si ti prepričala? Šta? Najgore pijano. Ma ne, naravno, šalim se ja malo. Pustite me da budem duhovita. Ne mogu samo ja da budem uvek ljuta. I kao mladan dana.